Ponedeljak, 1 sat ujutru, vreme da se krene. Doduše nisam namjeravao da krenem ovako rano, ali kako mi se nije dalo spavati, računam da je bolje da krenem sad. Pa ću negdje usput malo da odremo. Neka moja uvrnuta logika, ali tako je kako je. Šta vredi kad nisam mogao da spavam. Idemo sad, obiđemo kamion. Da vidimo sve na svom mjestu. Jesam tu točkovi, rezervoari. Da li sijaju sve žarulje? Jer ako ne sijaju sve žarulje, onda ćemo da ih zaverimo. Šta uvek gledamo? Gledamo gume, gledamo rezervoare. Sve. Gledamo i ove gume, dobre gume, prave gume, zimske. Idemo dalje. Sve je na svom mjestu. Tu su nam i rezervne gume čak. Boksovi su tu. Serada nije isečena. Ali dobro, neće u Poljskoj. Da vidimo žarulje. Žarulje rade kao zmaj. Da vidimo sad drugu stranu. Kako je sve dobro. Seradi nema ništa. Isečeno, naravno. Da vidimo gume dobre. Jedna stvar koju obavezno gledam. Da li je neko da li se neko zajebao sa ovim. To me naučio jedan kolega. A i često sam viđao, ljudi krenu ujutru i onda otkači se prikolica. Dok ovo radimo, naravno, kamion je na čekićima, jer mi radimo, a mora se poštovati zakon. Vidite, ima još jedan mučenik, tamo još jedan mučenik, iza njega ima jedan mučenik, evo jedan mučenik. Znači nas 1, 2, 3, 4, 5 nas provodimo nedelju u Poljskoj na nekom šumskom parkingu. Ajmo sada vozimo. Ako se pitate kako ćemo izdržati noć, to je pitanje jako čudnovato i na njega ne mogu dati odgovor. Ali, imamo kafu i nemamo ništa slatko, nemamo nikakvog soka, nemamo ništa drugo. Što znači da ćemo morati da svratimo na prvu pumpu, da dopunimo zalihe, a sad možemo da krenemo. Popravili smo kamion i sad možemo da idemo dalje. Sad neće šef da nas prebije zato što nismo popravili kamion. Sad će morati da nađe drugi razlog da nas prebije. Naravno šalim se da će šef da me prebije ako operim ne operim kamion. Da se ja samo šalim, pošto znam da ima ljudi koji će ovo shvatiti kao stvarno će me prebije. Daleko od toga.
nije moj šef loš. Idemo sad prema Češkoj, sišli smo s autoputa. I sad tučemo teški nacional. Znači samo za hrabre momke ovaj nacional. Pošto ja nisam hrabar, bit će ovo zanimljivo putovanje verovatno. Evo ljudi, kišno jutro u Poljskoj. Vrijeme samo za spavanje. A kad smo kod spavanja, znači sve u meni spava. Kakav sam ja kreten kad nisam mogao sinoć uspavati po čovjeku. Tako da sad samo da se dočepamo gore granice sa Češkom, idemo u onaj parking i jedno sat i pol sigurno da se malo odrema, da dođe sebi. Da mogu da ga spustim dole do Olomouca. Ovako stvarno ne može. Stvarno sam umoran. Mnogo opasno. Veličanstveno se spava. I to je me uhvati pre nekih 10 minuta. Ajde, otad sam bio onako lagan. Ali pre 10 minuta samo odjednom kao da je neko zavrlo ventil. Znači, razbuđen. Evo ljudi, krenuo sam sa pauze. Uspavao sam neka 2,5 sata. Znači, rašrafio sam se u krevetu. Znači, malo prije mi je zvonio alarm. Ja ne znam kako sam telefon dohvatio. Znači, uništio sam se ta 2 sata. Ali ne vjerujem da bi izdržao da vozim milimetra dalje da nisam znao da odspava. Ovako sad lepo po danu, šta, samo lagana priča. Ali je bilo lepo da sunce vidi te lepote u Češku. Evo me ljudi pored Krnova. Ovdje su prošle godine bile poplave i to opasne poplave. I vidite ovo pored puta u Ivici. Tu su ljudi izvezli kamione, izvezli auta. Ja sam to prvi put vidio tako neko nešto uradi. Sve je bilo puno i s jedne i s druge strane, mislim svaka čast. Za svaku pohvalu, ovo je sve bilo pod vodom oko. I znam da tad na par mjesta, kako sam krenuo sa granice, bukvalno preko puta uletiš u bar. I nije moglo uopšte da se skrene za Brutal, čak i iz Opave sam morao da idem na Ostravu. Nisam mogao dole prema Fulneku da idem, nego sam baš morao da idem na Ostravu. Jer je policija zatvorila, jednostavno ne možeš da pređeš, nema šanse. I ja mislim da je to subota ujutro, kod vas sam ja stao dole na granici, na kutiju, ja idem spavu i budim se ujutru, gledam u Facebook na nekoj grupi vozača nešto, vidim čovjek kod Ostrave na autoputu gdje sam ja prošao pre 6-7 sati. Čovjek u bari, voda bukvalno samo što nije ušlo u kamion. Si rekao šta je ovo, ajde da pročitam. Ono je, znači, probilo bedemlju od autoputa i izlila se voda ovamo na autoput, znam da postaje bilo zatvoreno, da li 7 ili 10 dana, sve je bilo zatvoreno, nisam mogu to da ideš, ja išao za Finsku, ali morao da idem tamo na Zvardun. Znači, bilo katastrofa. Do duše, kažem ja, sva sreća da sam prošao ranije, tako da me nije zakačio, a mogao sam ja ostati u vodi.
nasukao. Što se tiče tih prirodnih katastrofa, stvarno sam majstor da ih obiđem. U stvari nisam majstor, nego ja mislim da je to Božja pomoć samo u pitanju. Ne znam kad je bilo, ima to par godina gore, kad se u Stenungsundu u Švedskoj bukvalno odlomio deo puta. Neko klizište se aktiviralo, znači odcijepilo ceo autoput, svuklo dole. Ja sam tad prošao tuda tim autoputem na jedno možda pola sata pre. I ja sam vozio iz luke, išao sam gore iznad Osla da istovaram i onda dođem, prošao Stenungsund, ima tu jedan parking, onaj, kako ih ja zovem, šumski, znači parking i WC. I ja rekao, ajde da ospavam jedno 45 minuta, pošto sam rano krenuo iz Trelleborga da bi stigao gore iznad Osla da pravim 45 sati pauzu. Ja sam legao i zvoni mi alarm i rekao, ajde taman da krenem. Vidim ja policija u suprotnoj traci. Upaljene rotacije, zaustavljena neka kolona vozila. Ma rekao, ko zna šta, idem ja još jedno pola sata dok prođem. Da zajebanci. Posle pola sata se budim. Ima sad još par auta tamo i vidim, oni se okreću na autoput i odaše u kontrasmjeru. To je rekao, Bog te, šta je ovo? Aj, rekao, još 15-20 minuta pa ćemo vidjeti. I posle sam ja ustao i krećem i normalno sve. Ništa ne primećujem oko sebe. Mislim, kod mene je put normalan. Došao gore u Norvešku. Završio na carini, došao gore na parking i šalje mi kolega poruku. Kaže, jeli, kaže, šta ti to radiš po Švedskoj? Ja rekao, brate, što radim, ne radim ništa. Mislim, u Norveškoj sam pravim pauzu. I šalje mi link, čoveče. Ja mu kažem, rekao, brate, jesi ti svestan da sam ja na pola sata pre ovoga prošao tuda. Znači, mogao sam otići sa klizištem i sad ne bi imao ko da snimi ovaj klip na YouTube. Mislim, strašno, strašno. Danas je malo usporen saobraćaj. Ima ovih ljudi što voze šećernu repu, ima dosta traktora, to je i razumljivo. Tu je već kraj sezone, znači žetva je u pitanju, moramo biti strpljivi. Iako pričam za sebe, znam da često što ispizdim, znači baš ispizdim kad naletim traktor, pa on ide polako, pa ne znam, kamion ide polako, ali negde u sebi shvatam da jednostavno i oni ljudi rade, jednostavno svi radimo, svi moramo da zaradimo neki dinar. Sad sam imao lep primjer iza ovamo, pre Krnova, čovjek sa traktorom vuče neku priključnu mašinu, ne znam, nije ogroman je traktor. Pomeri se čovjek na proširenje, mi prođo smo, on se uključi iza nas kad je bilo slobodno, znači svaka mu čast, svaka mu čast. Imao sam priliku pre Kruševca da naletim na kombajn, i to stari onaj kombajn, znači staro je to, ja mislim da su ga pravili u Rimu za vrijeme Cezara. Čovjek bukvalno vozi 12 na sat. Znači, to je to. Kolona je u nedogled. Sastavila s autoputom. Ja sam prvi. Mislim, on je prvi, ja sam drugi.
ali prvi do njega, čovječe. I ne može, ne mogu ja njega da preteknem, onda i neki nadvožnjak i ajde što je puna linija pretkom, nego jednostavno ja vučem u Faril gore iz Fredrikštara za Kruševac, ne mogu ja da ubrzam dovoljno njega da obiđem, nema šanse. Jer stalno dolaze ljudi u susret, ima nekog saobraćaja, da Bog sačuva. Vidite kako se ovako sklonimo ovamo, da bi mogla da pretiče. Kako čovjek pozdravlja. Nije teško biti fin, nije teško biti čovjek. I da nastavim. I ajde sad ja gledam napred, vidim ima proširenje, autobusko stajalište. I sad računam čovjek će stati. Staće na autobusko stajalište, nakupio kolonu iza, odlazi koliko, 12-13 na sat. Staće čovjek, znaš. Ja shvatam da on mora da ide s tim kombajima. Znaš, da zaradi dinar, da mora, jednostavno mora. Jednostavno, znaš, moramo poštovati ljude koji donose hranu na stol. I prođe on na autobusko stajalište, ništa. O, Bože, dragi, nastavlja isto, znaš, mislim, ne može da ide brže, mora nastavi isto. I tad sam, kad sam ga uobilažio, kad sam uspeo da nema saobraćaja, da se vidi naprijed po priliku, da li smijem preticati, tad sam prvi put svirao čovjeku i pokazivao mu da je lud. Mislim, veliko poštovanje ima za sve poljoprivrednike, jer sam se i sam bavio tom poljoprivredom i znam da je to težak posao, znači hleb sa 9 kora, kako kažu. Stvarno ima veliko poštovanje, to su robovi, ljudi robovi. Ali znaš, ima i malo ljudskosti u sebi, čoveče, skloni se, vidiš da si napravio kolonu. Čoveče, brže ja hodam nego što ti voziš taj kombajn. Znaš, nema smisla tako da radiš. Znači, samo malo ljudskosti, malo... Ne znam kako da se izrazim, evo i sad sam popizdio. Sad nešto posmatram ovu prirodu okolo i kako je ovo i ravno i brdovito u isto vrijeme. I tačno bi ovdje mogao da živim. Naprimjer, ovo je za mene idealno. Ima brda, ima šume, nije baš komplet ravno. Znači, idealna situacija. Jer uvijek mi je neshvatljivo bilo, na primjer, kako neko može da živi u Vojvodini. Mislim, shvatam ja, okej. Ali prvi put kad sam otišao u Vojvodinu, pa išao kod drugara u Kikindu, pa bio u Zrenjaninu, Melencima, pa Šaidu. I čoveče, znači, gdje god se ti okreneš, ono ravno, nerealno, ravno. Znači, čovječe, popneš se na stolicu, brdo, počne da cemanta u glavi. Ja odrast ovamo, znači, sve brda, sve planina okolo, šume koliko hoćeš, lepota, milina. A tamo nekako, brate, ravno, depresivno, ideš negde, ali nigde ne stižeš. Kod mene se zna, kažem, idem do Novog Brda, brda dođeš. Pa ovo, do čega da dođeš? Mislim, svaka čast ko može, ja, Boga mi bi se teško privikao da moram živim u ravnici. Ovo je za mene ovdje idealno. Idealno. Još da ima neki para, pa da mogu sebi da priuštim ovako nešto. Ono tipa da je ravno, da mogu da se bavim nekom poljoprivredom, da imam dovoljno novca za život od toga. Znači da je ravno, tamo gdje ću da orejem, gdje ću svašta nešto da radim, a da je ostalo brdovito, da to bude onako miks pravi. Ali, ne da se sirotinji sitno samleti. Evo sad stojimo na semaforu u radovima, gledam čoveka iza neki žuti kamion.
čoveče, jedva stade, evo ga. Znači, može da mi dotegne španere koliko je stao blizu. Znači, ladno možda mi dotegne španere u kamionu. Uopšte mi nije jasno kako. Ja mu se približim da bi ga preticao. Ne mogu da ga stignem. Odmaknem se, napravim distancu, vozim 83. O Bože, sačuvaj. Čovjek izašao u preticanje. Znači, lagan pritisak na popučicu kočnice, lagan. I on prolazi, licnemo, uđe čovjek u traku, završeno preticanje bez mene. On se zahvali. To je prava stvar. A ne da se natežemo 3 sata u preticanju. Da nećemo da popustimo, da nećemo da blicamo da se neko vrati. Evo ga ovaj kolega što je malo prevozio od 80 do 90, sad vozi full 90 i ovaj Ukrajinac ispred ne može da ga preti. O, Bože, pa dobro, 3 strake mogu da se ganjaju do prekosutra. Nego, htio sam ovo da kažem. Sad ovdje prolazim i ove zvučne barijere na autoputu, vidim slika Međena. I sjetim se mog kolege koji mi je usto i rod kad je išao sa mnom na obuku u prethodnoj firmi. I mi smo negdje u Finskoj istovarili, idemo na utovar. Ja vozim, on zjeva kroz prozor. I u jednom momentu okreće se pre meni. Kaže, vidio sam Međeda. Ja rekao, molim? Kaže, vidio sam Međeda. Ja rekao, jel ti to mene zajebavaš? Čovječe, gledaš u mene i vičeš, vidio sam Međeda. I on počinje se smeje kao, ma ne, kao vidio sam medveda, trči pored puta. Ja kažem, čoveče, svi dođu u Skandinaviju. Dobro je Finska, nije Skandinavija, jeste jedan mali deo, ali nema veze sad. Svi dođu ovdje i nadaju se da će vidjeti losa. Znaš, to je kao svima zanimljivo da vide losa, evo ga ovdje ima koliko hoćeš. Ti si čovječe vidio Međena. Mislim, svaka čast. A obraćam, nešto se događa. Evo nas kod Olomouca na obilaznici. Znači, sve je bilo zimzeleno. Evo do sad. Sad se nešto desilo i jednostavno stado smo, ali Poljaka baš briga. Poljak je lagan, znači čovjek pegla. A evo ovaj obilazi što nas je sve usporavalo s ovim malim kamiončićem. O, Bože dragi. Za danas je dosta. Stali smo ovdje na pumpu kod Olomouca na obilaznici. Ukoliko vam se sviđa video, sadržaj kanala, lajkujte, komentarišite, delite, zapratite kanal, a mi se vidimo u sljedećem videoklipu.